Vidíte mu ranca? Nećete smolit nekako? Bojte tu. Ne čuje kameru. Briši, briši ovo, sve. Mislim, vidio to skočio. Ovo je tu je dobro. Ne znam kome. To je jedno. A? Usrosti, neće dostane. Dođi, pičko, dođi. Dođi dole. Najbitnija stvar. Ja da se odzalim pre utakmice na praznom pet i pršinu u žepu. Najbitnija stvar. Ja voli ovo. Ja kao sažalio se, znaš, to je... Ovo sam se smirio. Hoćeš moje noge kako se smirio. Kako vratit ću. Raspali smo se. Ovako vrađa ne bi gleda. Thank you.
Yeah.
ne znam, dobro, ti se ovakvi su. Dobro, da. Pa da. I ja. Thank you.
Yeah.
Lopta Union. Evo fuzor. Do. Thank you.
Yeah,
2-0, tebi će pustiti. Thank you.
7. To ma się prób, tak? To może bardzo dużo do pani Mikołajki. Thank you.